Srbija će imati malu, modernu i efikasnu vladu. Razgovarali smo ponovo o brojnim teškim reformskim merama koje su pred nama, dogovorili da cela stranka podrži taj put, da svi stranački funkcioneri i dobar deo onih koji neće biti u izvršnoj vlasti svom svojom snagom podrže teške reforme u koje će Srbija ući, jer mi se nismo borili ni za sopstveno bogatstvo, niti za uspeh isključivo stranke koje pripadamo, već pre svega za dobrobit, napredak i boljitak Srbije i njenih građana. I Srpska napredna stranka će potpuno jedinstveno prihvatiti rešenja koja budemo ponudili, a veliki broj ljudi biće nestranačke ličnosti, ljudi eksperti koji će predstavljati vladu Srbije i pretpostavljamo da će biti pojedina rešenja iz nekih drugih političkih stranaka.